U toku je 10. minut prvog poluvremena. Trenutni rezultat. Nerešeno bez golova. Pa neće, kaže da sam ja rekao, neće. Tajmo zatražila je generacija 75. Živela sloboda! Ne zavite me kada ne bude to. Pa biće za mene. Ali ima tamo kucanje? Nadja, nema šanse. Ivan, ajde. Ajde, Bogo! Nećile! Vi ste dete! Nećile! Idem za kokice. Da, kako? Ideš ti lepo moja kuća. Evo snimam. Ja bi dao što ja se pričam Do kockare! Nema ga nigde, možete ti da stiši iz kuće. Nigde ga nema. Nema ga nigde, sam se docitao, nema ga. Nije ni tamo. Drži ovo. Ja bih baš mi... Ne znam, ne kažem priču. Možda bi samo kad mu se majka vrata. Do kockare! U toku je 15. minut prvog poluvremena. Trenutni rezultat nerešeno bez golova.
Dođe tu na to. Gledaj, gledaj. Ja to ti brzo spavač. Ja ću ništa, hvala Bogu. Filipe Petrosi, guarda Montisilo, di grazie, grazie su Bomo, di grazie. Ako malo jedem, onda malo i onda mi to ne bira, mami. Onda sam da mi da Čekaj, možete ti dam pare, čekaj. Snima. Ajde, Momo! Kuba tu ja. Ej, ti resku Marko, što? Snimam. Doja prava i doja Dobro. Sad ti Snimam. U toku je posljednji minut prvog poluvremena. Trenutni rezultat nerešeno bez golova. A? Ja sam muško.